Ako to uspe, to je idealno. Mislim da je to rešenje, najbolje rešenje za narednih 100 godina. Ako to uspe. Da, super je to, ali ne možemo mi da dalje. To je dobro, samo to je dobro da se uradi, međutim, ne znam, nešto se sada malo i omladine zaokrenulo, ni više što je bilo nekada. Pa to je lepo. Mislite da će uspeti kod nas? Hoće. Pa nek daju. Nek ima srpski narod. Srpski narod manjka. To je super. Super stvar, da. Tako i treba da nam stave. Odličan potez, odličan. Ja mislim da će biti uspešan i da će biti delotvoran.